želim medeni žele. Hoćete li mi ga pripremiti? O, naravno. Ali mi treba med. Sad ću pozajmiti malo meda od pčela. O, koliko vas je. Vreme da bežim odavde. Odlično. Sipat ću med u flašu. Trebalo bi da bude dovoljno da napunim celu flašu. Ajoj, opet pčele, košnica nije moja. Šta? To nije ni moja košnica, joj. Čekajte. Šta se dešava? Šta? Pčele su ukrali moj med i košnicu. Halo, meni hitno treba ogromna isporuka meda. O, kako brzo. Odlično. Dakle, sipat ću Skittles bombone u svaku teglu. Tako je. Sada to treba promešati. Odlično. Med je postao bojen. A sada sipam svaku boju po redu u ovu ogromnu flašu. Da, ljubičasta plava, zelena, žuta i crvena. Divno. A šta tamo radi Dustin? Halo? Trebao si da napraviš žele za sestru, a ne da pojedeš moj. Bako, pazite na svog unuka, molim vas. Dobro, dobro. Ja sam samo malo ogladneo. Već mi je došla ideja šta ću da radim. Treba mi Fanta i med. Sipat ću med u limenku. Malo curi, ali to nema veze. Odlično. Sad imam medeni žele sa ukusom Fante. To je ekstra. A sada mogu da dodam norcu žele. Da, evo ih. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih unutra. Tako je, dovoljno. A ostatak ide meni u usta. Cool. Bako, što to radiš? Jesu to žele bombone sa limunom? To ja volim. Da, stavit ću ih u med. Imat ću ukusan žele sa limunima. Tako je. Zatim ću nalepiti etiketu. Gotovo. Vidi, Dustine. Šta je bilo? Bako, skloni se. Ti samo pogledaj. Šef je napravila ogroman medeni žele. Da, daj mi Skittles se odlazi. Dodat ću bombone u flašu. Odlično. Sad je sve gotovo. Prijatno, mala. Wow! Kakva ogromna flaša žele. Baš je cool. Sviđa mi se. A šta je ovde? Izgleda kao žele od Fante. A moj mlađi brat je baš kreativan. To je mnogo ukusno. Unutra su još i njorc bombone. Ja ih baš volim. A kakav je ovde žele? Izgleda da je unutra nešto citrusno. Treba istisnuti. To nije bilo lako, ali uspela sam. Ukus je zanimljiv, ali ne mogu da kažem da mi se dopalo. Konačno mogu da probam ovaj ogroman šareni žele. Izgleda tako dobro. Da, unutra su Skittles bombone, neverovatno. Ali ko će pobediti? Tačno! Brat Dustin me iznenadio najviše. Prva pobeda je odmah moja, to. Napravite jelo u obliku mace. Naravno, moram uzeti kore. Da. A sad ću izrezati potrebne delove. Odseći ću ovdje i ovdje, tako je. A sad ću da sastavim od ovih komadića mačku. Eto, uspeo sam. A što da radim dalje? Točno! Šef ima gomilu različitih raznobojnih vreća sa filom. To mi treba. Sad ću da ukradem par. Šta? Kakav bezobrazluk. Dustin, dobro. Meni svejedno te boje ne trebaju, možeš da uzmeš. A ja ću napraviti šarenu tortu. Treba naneti raznobojni krem. A posle ću ukrasiti sve raznobojnim KitKatom. Tako je bolje.
U centar torte ću staviti želemacu. Hej, bako! Da li sam ti dozvolila da diraš? Skloni svoje ruke. Ja nisam ni htjela da diram, imam važnije posla. Na primjer, svoju tortu. Moram naneti fil, napravit ću lepe šare. Eto. Zatim ću dodati koščice, njušku i uši. Šta ti treba, Dastine? Bako, a šta ja da radim? To izgleda baš ružno. Hajde da ti pomognem, Mili. Stavit ćemo na tvoju tortu fil različitih boja. Tako je. Tvoja maca će biti sva šarena. Dodat ćemo njušku i to je to. Vanessa, možeš da probaš? Ne mogu da verujem svojim očima. Da li je svakova torta samo za mene? Tako sam srećna. Želim da probam ovu tortu. Tako je lepa. I ukus je dobar. Čekajte, šta je ovdje gore? Pa to je želemaca. Moram je probati. Ekstra. Šta dalje da probam? Kakva slatka mačka. Kakav je ukus? Nije loše. Ali hoću da probam nešto drugo. Čekajte, da li je ovo maca u obliku lubenice? Zanimljivo. Baš mi se sviđa. Ali ko je pobedio? Moram da razmislim. Znate šta? Svi ste pobedili. Čestitam. Jeste čuli? Svaka nam čast. A sad sam smislila jelo u obliku medveda. Hajde, čekam vaše varijante. Odlična ideja. Ja već znam šta da radim. Imam savršeno testo. Sama sam ga umesila. Izvini, Dastine, ali tebi neću da dam. Podelila sam testo na 3 komada i stavila sve u rernu. Gotovo. Eto, ispale su divne lepinje. Sad ću ih iseći. Dastine, skloni se. Okej, nastavit ću. Treba pažljivo iseći sredinu. A unutra sipati fil. Evo ga. Divno. Zatim ću dodati ukrase u obliku medvedića. Preslatko. Ispale su lepinje sa filom. Dustin, neću ti dati svoju lepinju. Uzmi testo i pravi ih sam. Dobro, sad ću da probam. Prvo treba razvući testo. Da, tako je. Sad ću uz pomoć kalupa napraviti medvediće. Da, super. I zašto koristiti rernu ako mogu za par sekundi spremiti sve živom vatrom? Dastine, jesi li lud? To nije bezbedno. Daj ovamo svoje keksiće. Ja ću sama da ih stavim u rernu. Eto, par minuta i sve je gotovo. I ništa nije izgorelo. Izvoli. Hvala, bako. Dakle, sad ću dodati ukrase. Lepe mašnice. Šta se dešava? Ne brini, sad ću da pokažem. Gledaj kako se tvoj medved pretvorio u pandu. Ja ću da ga uzmem. Ćao, ćao. On mi je potreban za ukrašavanje torte. Dodat ću više pandi. I još više bambusa. Da. To je još jedno remedelo. Ja sam genije. Svaka mi čast. Vanessa, mila. A mi smo završili. Probaj, draga. Wow! Jeste li vi napravili sve ovo za mene? Od čega da počnem? Hoću da probam ove keksiće u obliku medvedića. Izgledaju preslatko. I ukus je dobar. A šta je ovdje? Opa! Neke lepinjice. Izgledaju cool. Hvala, bako, to je bilo super. I posljednje jelo je torta. Izgleda nevjerovatno. I ukus je predobar. Čekajte, ali ko je pobedio, moram razmisliti. I to je baka. To, konačno je pobeda moja. Hvala, unuku. To je kulinarski izazov. Ja hoću wafle.
Hajde, počnite. Odlična ideja, hajde, potrebno mi je testo. Dakle, otvaram ga. Tako je. I sipat ću sve u aparat za vafle. Odlično. Sada zatvaram i čekam da se ispeče. Ej, to je moje testo. I meni će trebati. I sedit ću aparat. Je li to testo? Super, treba mi, probat ću. Prelepo, sviđa mi se. Ne, Judy, zašto jedeš sirovo testo? Od njega će te boleti stomak. Bolje probaj sladoled. Šta to tako lepo miriše? Šef je već napravio puno vafli, sjajno. Da, a sad mi treba presa i čokolada. Stavit ću čokoladu u presu, a zatim pritiskam. Odlično. Na vrhu će biti velika porcija čokoladnih špageta. Bellissimo. A zatim mi treba šećer u prahu. Savršeno. Sipat ću odozgo. I dodat ću... Šta mislite šta? Da, šarene konfete. Gotovo. Svaka mi čast. Bako, a šta je kod vas? I ja sam već spremila vaflu. I spala je savršena. Dakle, sad ću uzeti mlin za meso. Treba okrećati ovu ručicu. Da ću samljeti sve što stavim unutra. Nevjerovatno. Dakle, stavljam malina u mlin za meso. A sada okrećem kao što sam vam pokazala. Pogledajte kako mi dobro ide. Pokrivam vaflom i to je to. A sad mi treba borovnica. Uradit ću sa njom sve isto. Okrećem. Mislim da je dovoljno. I opet stavljam vaflu preko. A šta sada? Dajte da razmislim. Tačno. Treba ukrasiti sve bobicama. Na vrh ću staviti jagode, maline i borovnicu. A preko ću staviti još malo borovnice. Imam odličnu jagodicu. Judy, želiš? Naravno. Prelepo, hvala bako. Kod šefa je sve spremno. I kod bake isto. Kod mene prazno. Treba to brzo popraviti. Taman imam sladoled. Stavit ću ga na tanjir. A zatim mi treba špric. Unutra ću staviti čokoladu. Divne. A sada stiskam. Da, ispale su čokoladne špagete. Preko ću staviti kornet i napraviti oči od bombona. Probaj, Vivian. Šta ste to napravili? Wow, koliko slatkiša. Hoću da probam ovo. Izgleda čudno. Pa to je samo kornet od sladoleda. Dobro, ukusno. A šta je ovo? Sladoled? Prelepo, ja volim sladoled. Idemo dalje. Wow, pa to je cela torta od vafli. Obožavam bobice. Prelepo. A sad ću probati same vafle. Tako lep fil. Oduševljena sam. A sada hoću da probam posljednje jelo. Wow, šta je to na vrhu? Probat ću. Pa to je čokolada. Čak neću ni da razmišljam. Šefe, pobedio si. Zaista, to je bilo lagano. A sad mi spremite jelo od krompira. Hajde, čekam. Za početak treba mi krompir. Moram ga očistiti. To je jednostavno. Eto, sad imam savršeno čist krompir. Odakle ovdje ova kora? Šefe, pa to si ti. Ups, izvini, bako. Izgleda da nije primjetila, to je dobro. Šefe, ali zapamtila sam to. Pa dobro. Krompir izgleda savršeno. Treba ga iseći. Odlično. Brzo sam završio to. A sad mi treba tiganj. Hoću da ispržim krompiriće. Da, moraju postati zlatni. Tako je. Hvala, bako. Nema na čemu, šefe. A ja moram iseći rupu u krompiru. Ovako. A sada uzimam slaninu i stavljam je unutra krompira. Pogledajte kako to lepo izgleda. Ali to još nije sve.
Preko ću sipati sir. Divno. A sad to stavljam u rernu. Divno. Dakle, krompir mora da se ispeče, a sir da se istopi. Judy, a kako si ti? Kod mene sve u redu. Wow, šef ima baš dobro jelo. Novo kulinarsko remek delo. Sad uzimam sir i činiju. Stavljam sir u činiju. A sad ga zagrevam uz pomoć vatre. Treba istopiti sav sir. Wow, kako to moćno izgleda. A šta ja da uradim? Nisam smislila. Ideja. Imam KFC. Tamo prave jako ukusan pomfrit. Ne moram ništa ni da spremam. Vivian voli pomfrit. Dakle, stavljam sve na tanjir i dodajem ketčap. Ispalo je super. Da. Bako, jel ti treba? Ne treba, hvala. Vivian, probaj. Svaka vam čast, baš ste brzo završili. Dakle, da počnem. Želim da probam ovaj pomfrit. Šefe, što to radite? Donosam sir. Treba da se preli preko pomfrita. Biće jako ukusno. I bolje od bilo kog sosa. Eto, sada možeš da probaš. Zaista, super, hvala. Da vidimo. Topi se ustima. Preukusno. Šef je bio u pravu. Šta je ovo? Liči na pečeni krompir. Ajde da vidimo šta je unutra. Slanina. Sviđa mi se. Da, odlično jelo. Dakle, ostalo je poslednje jelo. Sad ćemo da vidimo kakav je ukus. Tu je čak i kečap. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Moja sestra Judy je pobedila. Čestitam. Da, prva pobeda. Tako sam srećna. I poslednji zadatak. Spremite medeni žele. Čak znam šta treba da radim. Treba će mi džem. Ovo je sa jagodama, odlično. Otvorit ću. Neće. Judy, draga, pomozi. Pa ne, bako, ne mogu. Ali ko će mi pomoći? Ideja. Ako nalepim etiketu od Nutella na teglu, sigurno će uspeti. Judy, pomozi mi. Nutella, naravno. Eto, otvorila sam. Sad ću probati. Ali to nije Nutella. Bako, prevarila si me. Uzmi svoj džem. Uspela sam, hvala, draga. Pa dobro, nastavljam. Sipat ću džem u flašu. Odlučila sam da iskoristim sav džem koji imam. Divno. Tu je puno različitih ukusa. Dakle, sad otvaram frižider i stavljam flašu unutra. Eto. Med mi treba. Uzet ću ga. Da probam malo. Da, kako slatko. Dakle, sipat ću sve u flašu. A zatim dodati bombone Skittles. Koristit ću različite boje. Eto, dobio sam pravu slatku dugu. Divno. Opa, ova teglica meda će mi trebati. Šta? Nema više? Šef je sve potrošio. Šta da radim? Došla mi ideja. Uzimam kolu i idem do košnice. Da, našla sam je. Dakle, ubacit ću slavinu u nju. Polako. Da, tako je. A sada okrećem i sipam med u flašu. Sjajna ideja. Jel, izgleda da pčele nisu zadovoljne. Moram da bežim. Da, pobegla sam. O ne, pčele! Pazi! Koliko ih ima. Dobro je, otišle su. Vivian, brzo probaj. Jeste završili? Odlično. Dakle, počet ću od kole. Obožavam kolu. Wow, kako sjajno. Baš mi se sviđa. Čekajte. Eto, šta pčele rade ovde? Ne, sklonite se, to je moja hrana, a neću vam dati. Dobro, uzmite. I kako da shvatim to? U redu, probat ću ovaj žele od voća i bobica. Tu
su čak komadiće voća. Cool. To je baš slatko i ukusno. Svidjelo mi se. A šta je ovdje? Wow! Ovo jelo je tako lijepo i šareno. I ukus je divan. Prezadovoljna sam. Dakle, ko će pobediti? Ne znam. Odlučila sam. Oba jela su pobedila. O, da, moja prva pobjeda. Šefe, ovo je naša pobjeda. Ćao svima. Pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica je ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. Moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću je kao ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mlijeko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. Zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo, polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično mi ide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Biro krokodilo. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow,
izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. O, izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. O, da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. O, kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila. Fuj, kako odvratno. Šta je ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina Kapućina. Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? A evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Infanzini bananini. Boneka ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. O da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da, zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Infanzini bananini. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, ostalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo. Sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smešna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde. Bako. Šta? Pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde. Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija, sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela, ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od džumarceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite,
Nikad ne izvlačite iz činije. Uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je. Belance je spremno. Sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. Sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. O, šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Dakle, prijatno. Prijatno. O, ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukus nije lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O da, klasika je najbolja. Wow, kako lepa torta. Jede mi se. Odmah ću je pojesti. Što? Ništa nije ostalo? Ali nisam se najela. Bako, jesi tu? Naravno, draga. Čula sam da plačeš. To nije u redu. Hajde da organizujemo izazov. Treba mi što više ruku. Zvaćemo tvoju stariju sestru Wendy i šefa. Hajde da kuvamo. Wow, super! Hoće tortu? Spremite mi još torte, molim vas. Odlično. Hajde da počnemo. Trebaju mi jagode i jabuke. Super. Dakle, iseći ću jagode. Odlično. A sad ću napraviti testo za kore. Treba mi što više brašna. Zatim jedno jaje. I mlijeko. I promešat ću sve to. Da, svaka mi čast. Oho, to izgleda super. Kako da stignem sve bez dodatnih ruku? Ne želim jagode. Ne. Moraš, Wendy. To je zdravo. Okej, to je zaista ukusno, bako. Dakle, počet ću da kuvam. Točno. Treba mi limenka kole i hleb. Razvaljet ću hleb. Da, tako je. Zatim ću iscediti šlag. I dodati što više čokolade. Super! Zatim opet hleb, opet šlag, oreo i ponovo hleb. To je tako lako. I baš ukusno. A sad ću otvoriti pakovanje M&M's. Nešto neće. A Wendy, daj da ti pomognem. Ja imam više ruku i jake su. A šta? A zašto neće? Hej, vi dole, pomozite nam. Super. Izvoli, Wendy. Hvala, bako. Treba dodati šlag i sipati M&M's bombone. A zatim hleb. Opet šlag. A sada marshmallow. Da. Odlično, pokrivam sve hlebom. Ispalo je baš super. Da, to zaista izgleda odlično. A šta ja dodam? Tačno, došla mi ideja. Šef ima nož za picu. Treba mi. Sad ću ga neprimetno uzeti. Ni čak ni primetio. Moj nož, pridrži to. Dakle, sad ću iseći testo na trake. Sa takvim nožem je to mnogo lakše. Odlično, to možeš skloniti. Jagode su već ovde. Napravit ću običnu pitu sa jagodama. Mala Sheila obožava pite.
Ostalo je to sve staviti u rernu. A da. Bacit ću to. Što je to bilo? Za malo me niste pogodili. Pazite malo šta radite. Ups, nisam namerno, šefe. Svakako vas ne bih pogodila. Ne brinite. Dobro, opraštam vam. Evo moje lepe kape. Dakle, gde sam stao? Tačno, napravio sam šareni fil. Stavit ću ga na tortu. Pogledajte koliko je lep. O, da. Bako, šta mislite? Zar to nije genijalno? Jauma, dajte, šefe. Ja znam da vi odlično kuvate, ali moja torta će svakako biti bolja. To je torta od pita. Dakle, svi smo završili. Prijatno. Wow, tortice. Probat ću prvo ovu. Liči na sendvič. Zanimljivo. Kako ukusno. Sviđa mi se. Ali moram probati sve. Na redu je torta u sredini. To je torta od pita. To je sigurno baka spremila. Ekstra! Obožavam bakine pite. Dakle, ostala je posljednja torta. Šarene. Kao da je naslikana. Sad ću da probam. Da, to je baš ono što sam htjela. I fila ima baš mnogo. Ali čija torta je najbolja? Znam, sve torte su pobedile. Kako je lepo što je pobedilo prijateljstvo. Cool. Sad mi se pije koktel. Hajde, iznenadite me. Dobra ideja, Sheila. Spremit ću ti svoj najbolji koktel. Počet ću od sladoleda. Kakav miris. Uzet ću jednu kuglicu i staviti je u blender. I treba mi još par kuglica. Da. Tako je. A sad ću dodati mleko i sirup od jagoda. Ostalo je to sve promešati. Wow, izgleda nevjerovatno ukusno. O ne, moje oči! Ne vidim ništa! Jao, izvinite, šefe. Ne slušaju me moje ruke. Iscedili su sok na vas. Moje oči, oslepeću! Bako, prestanite što? Lizalica, hvala. Odlično, mogu nastaviti da spremam koktel. A ja ću imati najzdraviji koktel. Što više voća bude unutra, zdravije će biti moja unuka. Odlično. A sad ću sipati u svaki tanjir malo želeja. I promešat ću to sve. Odlično. A sad ću izvaditi pipetu i kalup. I scedit ću u kalupe malo želeja. Izgleda baš slatko. Wow, i ja bih to rado probala. Nadam se da baka neće biti protiv. Što? O ne, moje ruke. Ledene su. Kako hladno. Bako, zaledila si mi ruke. Jao, izvini. Sad ću spasiti tvoje ruke. Imam rukavice. Jao, jadna Wendy. Izvini svoju baku, nisam namerno draga. Hajde, spremaj koktel. Dobro, mojim rukama je već bolje. Želim da počnem od sprajta. Jao, nikako ne mogu da uzmem. To je sve zbog rukavica. Hajde. Jao, sok prska u mene. O ne, sva sam mokra. Dobro, nema veze. Bitno je da sam otvorila Sprite. Sad ću to sipati u čašu. I dodati puckatave bombone. Wow, čaši pravi vatromet, super. Rukavice mi više ne trebaju. Uzet ću šarenu vunu. I istopiti je u čaši. Baš me zanima šta će ispasti. Wow, prelepo. Šta mislite? Zanimljivo. A ja sam napravila žele kuglice od voćnog soka. A mala Sheila to sigurno nije probala. To su džus kuglice. Šefe, šta mislite? Pa ne znam. Kod mene je klasika. Mlečni koktel sa ukusom i jagoda. Ukrasio sam ga krofnom, a preko ću sipati malo šlaga. A zatim ukrasiti sve želetrakama i dodati slamku. Gotovo, Sheila, probaj brže. Prijatno. Wow, to
sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog roze koktela. Mlečni koktel, obožavam. A šta je dozgo? Wow, žele bombone. Super. Okej, a sad ću probati drugi koktel. Malo je čudan i uopšte se ne pije. Ne razumem to. Neću ni da pokušavam. A šta je ovdje? Hoću da probam. Wow, ukusno. Jao, sve mi puca u ustima. Čekajte, a to je vatromet. Super. Sestra je definitivno pobedila. Jeste čuli? Pobeda je moja, srećna sam. Hvala svima na podršci. A sad mi spremite jaja. To nije teško. Ajde, požurite. Naravno, trebaju mi jaja. Dakle, skuvat ću ih u čajniku. To je lako i brzo. A još ću staviti u čajnik Skittles bombone. Sheila i ja obožavamo ih. Odlično. A sada uključujem čajnik i neka vri. Eto. Jao, imaš baš čudan ukus, Wendy. Dobro, ne obraćam pažnju, a razbit ću jaja u tiganj. Gotovo. A sada uzimam mutilice i mešam to sve. O, da, odlično. A sad ću proveriti slaninu. O, slanina je spremna. Dakle, napravila sam kajganu, a sad ću napraviti crtež od jaja. Slanina će biti usta, jaje će biti glava, a masline oči, a sir obrazi. A od povrća ću napraviti nos i brkovi. Ispao je pravi zet. Šefe, pogledajte. To je baš bez veze. Ja sam napravio kolači. Miris je nevjerovatan. Dakle, ukrasit ću ih filom. To će biti jako ukusno, verujte mi. A preko ću staviti želebe lance. Ja neću koristiti prava jaja. Napravit ću kolači. Odlična ideja. A šta je kod Wendy? Jao, zaspala je. A ne brinite, probudit ću je. A šta se dešava? Isključite to. Dobro, da vidimo šta je spalo. O, jaja su se skuvala. Zelena su. Ostalo ih je ukrasiti trakama i očima. To zaista liči na ninja hornjače. Sheila će biti oduševljena 100%. Hajde, probaj, sestro. Šta ste smislili ovog puta? Wow, je li to ninja kornjača? Super! Obožavam da gledam taj crtač sa sestrom. Sad ću probati. A može da prođe? A šta još ima tu? Wow, to je zeka, baš je sladak. Probat ću ga. Wow, sviđa mi se ukus. Da, to je pravi doručak. Šta? Šta je ovo? Kolači, ozbiljno? Obožavam slatko. Jao, to je mnogo ukusno. Jelo šefa me je oduševilo. Dakle, on je pobedio. Ne mogu da se zaustavim. Konačno je pobeda moja. Zaslužio sam je. Tu. Samo da stignem na bus. Stanite, sad čekajte mene, trčim. Jao, pa gde ta Britney? Zakasnit ćemo u školu. Tu sam. Jao, jesi u redu? Da, vozaču. Drago mi je da vas vidim. Pošto si zakasnila, stojaćeš. Može li malo sporije? Šminkam usne. O ne, sad izgledam kao Joker. Ne spavam. Ups, zdravo. Maš sa puta, zgazit ću te. Zaustavite bus. Zar ne vidite da baka prelazi put? Zdravo, vozaču. Možemo li sa vama ići? Školski bus je samo za đake. Uvek pratim unuka u školu. Šta pričaš? Dobro, bako. Prođite, molim vas. Bako, tu sam.
O, jesi li zauzeo baki mesto? Bravo, dragi. Ali tu sam ja sedela. Postalo tesno. Pa šta da se radi? Eto, jedi dušo. Jao, kako se trese ovaj bus. Moram da popričam sa vozačem. To nije u redu. Joj! Dalje će bus voziti baka. Prijatno. Hoćeš uraditi nešto dobro, uradi sam. Devojke, gledajte! To je čovek pauk. Zdravo, devojke. Kome je ovdje potrebna moja pomoć? Wow, kakav lepotan. Nevrovatno. Jao, vreme da idemo u školu. Ćao, ćao. Čekajte, ići ću sa vama. O ne, paučina se pocepala i bus je otišao. Kako da dođem do škole? Treba razmisliti. Hajde, misli. Evo, sljedeći bus. Ćao, ja sam čovek pauk. Mogu li da uđem? Ovaj bus je samo za decu. Nikakvih superheroja, rekao sam ne. Ostanite! Dobro, onda ću ući kroz prozor. Ne znači ne. Jel me ti zavitlavaš? Marš odavde! Onda ću ići na krovu. Da! Nećeš pobeći od mene. Kija! Jao, smučilo mi se ovom busu. Nije mi dobro. O, ne. Sad ću povratiti. Ja isto. Devojke, u pomoć. Nije mi dobro. Ni meni. Vozaču, zaustavite bus. Sad ćemo povratiti. O da, i ja isto. Neka neko otvori prozor, hitno. La. Ne. Jao, ne prepoznajem ovaj deo grada. Ko je to? Zdravo, vozaču. Stvar i ja moramo da idemo na čas. Stvar, reci čao. Dobro, Wednesday. Samo me nemoj više tako plašiti. Za malo te nisam pregazio. To i ja vas za malo nisam pregazila. Gdje ćemo da sednemo, Stvar? Baš smešno. Je li to sve za šta si sposoban? Hoćeš možda da plešeš sa mojom lutkom vudu, je li? Jao, šta se dešava sa mojim rukama? U pomoć! Ne kontrolišem sebe. Joj, o ne! Izvinjavam se. Nisam kriv. O ne! Hej, pusti me! Kakav užas! To je baš smešno. Zdravo svima, moji pratilci, sa vama je Britney i danas ću vam pokazati naš školski bus. Ovo je naš vozač, a tu su neki dugmići. I naravno, volan. Pogledajte, juj! Ne diraj, zauzmi svoje mesto. Konačno, tišina i mir. Šta se tamo dešava? Žurka! Neka plešu svi. Žurka? Ja opet nisam pozvan. O da, kako je zabavno. Ludujemo svi. O da. Šta je bilo? A ko onda upravlja busom ako ste vi sa nama? Počivaj u miru, druže. To je bio moj 10. bus.
na naše saučešće. O, bus, stanite! Pa dobro. Kako zanimljivo. Koliko još da čekam? Moramo da krenemo. Čekajte, zašto smo stali usred šume? Da li imate neki problem? Pa kako da ti kažem? Nestalo nam je goriva, to je katastrofa. Ne bojte se, znam šta da radim. Ozbiljno? Da bi napravili gorivo, moramo pomešati nekoliko sastojaka. Ovako. Odlično, gotovo. Ne verujem da će to uspjeti, ali vredi probati. Oho! Wow, ne mogu da verujem. Držite se dobro. Oho, pa mi smo u svemiru. Od uvek sam sanjala o tome. Wow, kako je lepo ovdje. Kako smo stigli ovdje? Ne razumem. Šta se dešava? Oho! Niko mi neće verovati. O ne! Pretvorili smo se u meteorit. Vraćamo se na zemlju. Ojoj, valjda sam u redu. Jess, to si ti uradila. Aha, jel vam se dopalo? Pogledaj šta sam našao. Jel ti se sviđa? Aha, veoma. Već si pokazivao to. Jao. Ma, videla sam već to. Znam šta će ti se sigurno svideti. Wow, cool, je li to pravi pokeball? Da, vidi. O ne! Pika, pika, ćao svima. Pikachu, bolje da se vratiš nazad dok te vozač nije video. Pika, pika, nema šanse. Ovdje je baš zabavno. Drago mi da se upoznamo. Hej, nemoj da mi smetaš. Jel tako? Sad ćete vidjeti moju moć. U pomoć! O ne, šta sam uradio? Tako vam je bolje? Izvinjavam se, sad ću sve popraviti. Uj, kakav smrad. A nemamo čime da dišemo, u pomoć. Drugari, šta vam je? Nisam se kupala samo 2 dana, pa šta sad? A znači je to dakle dolazi smrad? Vi ste baš čudni danas. Ja ne osjećam ništa. Svež vazduh. Gušim se. U pomoć. U pomoć. Jao, treba nešto učiniti. Mandy, mislim da je vreme da siđeš. Pa zapravo ne, ali dobro. U pomoć! Autobus je izmakao kontroli. Eto šta će se desiti ako ja sednem u bus? Ma gluposti, ne boj se, Jess. Biće zabavno, svidjet će ti se. Mamice, sad ćemo se razbiti. Moram se vezati da preživim u udesu. Da, tako je bolje. Šta ako se prevrnemo? Ne, jedno kaiša nije dovoljno. Treba mi još kaciga. Jastuci. Da, ovako imam šansu da preživim. Stigli smo. Dobro smo prošli. Hej, drugari, sad čekajte mene. Ne mogu da se odvežem. Zdravo svima, kako ste?
Jel mi se čini ili ona ima frižider umjesto ranca? Jao, nešto sam ogladnila. Moram pojesti nešto. Dobro, što sam sve ponela sa sobom? O, Maltesers. I Snickers, i Fanta. O, da, prelepo. Ali nije mi dovoljno. Opa, vidim lizalicu. Da, to mi treba. O, šećerna buna. Izvini, Sean. Hej! A vrati mi moje kokice! Njam, njam, prelepo. Kakav je to miris? Opa, vozač jede sendvič. Hoću ja. Nadam se da neće biti protiv. Što? Hej, vrati mi sendvič. Odmah. To mi je mama spremila. Ja, ova deca. Jao, danas nisam mogla ustati sa kreveta, ali ipak sam morala ići u školu, tako da sam odlučila da odspavam u putu. Pa dobro. Jao, kako lep san. Stigli smo, izlazite. Da, časovi su završeni. Jedva čekam da stignem kući. Ćao svima, odličan dan, idem da spavam. Zašto imam tako malu flašicu? O, pa to je izazov. A velika, srednja i mala hrana, super! Hajde da započnemo degustaciju. Ko će da počne? Ja ću, jer sam ja dobila najmanju porciju. Okej, sad ću da probam. Prvo treba skinuti poklopac. Uradit ću to uz pomoć malih rukica. O, to je jako ukusno. Oduševljena sam. O, ukus je divan. Sve sam pojela, baš brzo. Čekajte, šta mi je u ustima? Koščica? Ozbiljno? Šta da radim sa njom? Tačno! A mogu je posaditi? Da, treba mi mala saksija i to je to. Ostalo je samo politi to. Jedva čekam da vidim šta će porasti. Gledajte! Porasla je mala lubenica. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako je slatka. To treba hitno probati. Neverovatno. Baš mi se sviđa. O, to je bilo moćno. Dakle, sad je vreme da ja probam žele. Treba pritisnuti. Wow, to je još bolje nego što sam mislio. Ekstra. Treba mi što više želeja. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve što ima u flaši. O, da. O, čekajte. Sad su mi puna usta koščica. Quentin, šta si uradio? Izvinjavam se. Da, dobro. Neću se ometati. Čeka me moja ogromna flaša. Skidam poklopac i... Nemam dovoljno snage da stisnem flašu. Šta da radim? Ideja. Imam fontanu sa sobom. Ubacit ću je u flašu. Onda će žele sami izaći. Gledajte. Ja sam rekla. O, da. To izgleda jako dobro. Ali baš je nezgodno jesti. Nema veze. Onda ću da pijem žele uz pomoć slamke. Miley, misliš li isto što i ja? Da. Drugari, dobro, neka jedu. Nije mi žao. O, ne. Nešto nije u redu. Fontana se slomila.
Drugari, sad će nešto biti. Pazite! Kasno je. Sad smo lepljivi. To je jako smešno. O, kako zabavno! Pogledajte sami! To je nova moćna igrica Multidosor. Možete je instalirati u Google Playu ili Apple Storeu. A šta ste sada dobili? Neverovatno! To su nudle Huba Buba. Quentin je dobio najmanju porciju, a kod Miley je najveća. Blago njoj! Dakle, ko će da počne? Očigledno Quentin. Da, znam. Okej, hajde da probamo. To je baš ukusno. A još mogu naduvati balon. Cool. Samo šteta što se nisam najeo. Dobro, Sophie, sad ti. Ja? Dobro. A vrlo rado ću probati svoje nudle. Ne treba mi čak ni viljuška. O, da, to je predobro. Došla mi je ideja. Sad ću malo skratiti tvoje nudle. A ovo ću uzeti sebi. Da, tako je. Prelepo. Što? A gdje je moja kanta? Quentin, jesi poludeo? Šta ti je? Izvini, bio sam gladan. Baš si bezobrazan. Dobro, sad ću napraviti balon. Gledajte. Oho. Da, baš je moćno ispalo. A sad ću napraviti neku figuricu od toga. A još malo. Eto. Ovo je kuće. A mogu da se poigram? Hvala, to je baš cool. Samo što si dalje ljuti na tebe. Tako da je vreme za osvetu. I bam! Eto, tako ti treba. A više mi nećeš krasti hranu. Sophie, šta si uradila? Ajoj, to je jako smešno. Jedi već svoje nudle. Da, sad ću. Wow! A zašto mi niste rekli da je to tako ukusno? Blago meni. Oduševljena sam. Hoću još i još. Ajoj, šta joj je? Da li je stvarno ušla unutra? Da. A sad ću napraviti veliki balon. Gledajte. Imam loš osjećaj. Ćao. Wow, kako je lepo ovdje. Vidim svoju kuću odavde. Sad ste dobili pucketave bombone. A Miley ima srednje pakovanje. A Quentin najveće. A Sophie najmanje. Ona počinje. Hajde, Sophie. Okej, probat ću. Sipat ću malo na jezik. Wow! Kako zabavno pucaju. Sviđa mi se. Jo, tako sam brzo sve pojela. Ali imam ideju. Sad ću sipati ostale bombone u čašu sa vodom. Da, tako sam dobila limonadu. Kako sam pametna. Pogledajte kako sjaji. Treba to odmah probati. Baš ukusno. Miley, sad ti. Dobro. O, da. To je jako ukusno. Jedva čekam da počnu da pucaju. O, jao, kako čudan osjećaj. Ojoj. To je bilo moćno. O, koliko bombona je ostalo na stolu. Sad ću napraviti srce od toga. O, preslatko. Cool. Došla mi ideja. Polizat ću prst. I pipnut ću tvoje srce. Ha. Šta? O ne! Moje srce je nestalo. Quentin, zašto si to uradio? Izvini. Hej, Sophie. To su moje bombone. Marš odavde. Sam ću pojesti to. Dakle, treba će mi levak. Miley, treba mi pomoć. Naravno, hajde. Sipam. Gotovo.
Pa, jel ti ukusno? O ne, šta se dešava? Wow, kakav vatromet! Ne mogu da verujem. Da, to je jako dobro. Quentin, tako si smešan.